Dobrodošli u još jednu emisiju Narodni medicinski lek i šaman, koju ćemo vam prikazati kako se u narodu bori protiv, da kažem, opakih bolesti koje zaposedaju mlado telo, mlad organizam. Kao što svi vrlo dobro znate, u klasifikaciji bolesti ja ću se služiti samo jednom knjigom. Ja ne priđem knjižica iz 18. veka koju je izdala sama Sava Putnik i u toj knjižici zaista postoji, da kažem, potpuno da kažem za sve bolesti lijek koji može da izleči čoveka. Sa nama je i Zlatko, Zlatko je bolesnik, njega je mater poslala kod nas. Znaju, sine, šta je bilo s tobom, Zlatko? Šta kažeš? Pa mene samo malo, znači, taj donji stomak ponekad pri naporu probode, da kažem. Da. Što bi rekao naš narod i ona obična naša pesmica, gripa je, pa šta je? Ako je gripa nije zla, Mislim da nije to, nego... Ne boji se ko je mlad. Sa mnom je i moj kolega Javorina, on je inače medicinski brat. Mi smo zaista dugo godina nerazdvojni. Otkad Javorina? Pa otkad smo služili vojsku u Štipu 2369. Ti si u drvnoj industriji radio prije? Prije toga sam radio dugo u drvnoj industriji. Ja, da kažem, poslije sam u vojsci učio medicinu. Da, i mi idemo zajedno i na folklor. Jer smo bili svemirski graničari. To sad nije ni bitno. Ajde da vidimo šta knjiga kaže o gripi. Šta knjiga kaže Save Putnik o gripi. Evo ovako kaže gripa. Obolela go od gripa go. Treba obmotati u kupusni list, ređe list raštike... Izvinjam se, ja nemam a nemam temperaturu. I zaista, ko nije čuo za lekovito dejstvo kupusa? Ko nije do sada uspeo da sazna kako vitaminski kompleks iz kupusa prelazi u telo mladog organizma i iz njega izvlači ono, da kažem, najbolesnije? Jeste vi pravi doktor? Zbog toga ćemo i danas početi sa obmotavanjem kupusom. Evo ovako. Ali ja nemam nikakvu Sad će Javorina, temperaturu. on je inače medicinski brat. On je položio i hođen zapis u Srednjoj Bosni, ja neću o tome sad govoriti. Tako da... Šturn ruke, Zlajo, Motaj ga čitavog! Vidite vi, kako izvlači kupus, već se vidi. I zaista, to je futoški kupus, da kažem, ili kupus iz Andrijevice, što oni kažu, raštap. I on je zaista dobar da izvuče kako on osvaja, kako on izvlači bolest, kako on upija. Možemo vidjeti, evo na primjeru, da evo ga. Evo vidite, pogledajte, narodna medicina, kako... Groznica ga skroz, da kažem, prošla. Malo prije skako, ko da je lud. Vrućica je iz njega iscijelila čitavog i ostali samo listovi. Listovi nemojte koristiti, molim vas, koji su, da kažem, izvukli bolest, jer oni se moraju baciti, jer u njima je bakterija se ugnjezdila, bude tako tolika, može biti i ovolika bakterija. Inače, kupus može i analno, najbolje primijeniti analnu metodu, gdje se on, da kažem, unosi u organizam analno ovim putem, ali je mater Zlajina zaista intervenisala i on je želio, dečko, da to ne radimo danas. Da to ne radimo danas. A brže, znači još bi brže bilo ga. Sigurno. I sada ćemo ga... Evo vidite, on se ne pomene... Evo, sad ćemo mi reći... Marijane, kao da ga je malo udavilo, da kažem. Nije. Marijane. Sad ćemo mi reći ovako. Marijane. Zlajo, ustani. Hako! Marijane, njega, kao da ga njega kupus udavio na nos. Marš napolje! Marš, izađi napolje! Izađi napolje, ti nemaš i kurs običan iz medicine! Ti ćeš da govoriš da ga je udarilo! Brat snima emisiju! Zlajo, sine. Hop, ustani, Zlajo. Hop, ustani, Zlajo. Javorina! Donesi akumulator!